I polako kreće to sređivanje terase. Evo kako izgleda sada haos. Ovdje moram ovo da obrišem, pod je katastrofa. Da vidite otprilike u kakvom je stanju terasica, znači ima svega i svačega. Lepa je ova cigla, tako da ćemo malo sad samo da raščistimo. Znači sve crno. I sad ću ja te sijalice da stavim tu negde oko prozora. Prošle godine su bile tu, a ove godine možda ovdje nešto napravimo. Sad ćemo da vidimo. Gledajte mene kako pada. Ovo mi se ne sviđa. Da vidimo da li uopšte radi. Samo da li ovako ostaviti. Ovo cvijeće može da ostane belo, ali ovo nećemo. Ovo roze ćemo skloniti. Znači na terasi držimo svašta, ovo bolje i da ne otvaram. Znači bukvalno svašta. I evo ovdje kako sam malo ovo sredila. Imam ovu neku vazicu. Ovo sam prošle godine pravila kao sa crnim kamenjem. I ovdje se upali ona velika vatra i to bude onako lepo. Ko hoće sedi na polju, pije kafu ili čaj, onda ja upalim tu vatricu, tako bude zanimljivo. Ovo su neki mirišljavi štapići iz Japana. Imam ovdje punu kesu tih nekih džidžabidža za novu godinu. Ali, na primjer, ovaj mali patuljko, on baš pripada ovdje negdje. Tako da možda možemo i sad odmah da ga ostavimo tu. Ili ovdje. Bolje, ovo je moja gumica. Ono što ja najviše čekam, to treba mi stigne sa Temua sijalice koje su kao zavesa i to onda stavimo ovdje i tako se lepo presijava na staklo da izgleda kao da ima još 100 sijalica, a nema toliko. Tako da to isto čekam, ovo sam ja nešto briskala. Ovo moram nekako da zapakujem da ne bude baš ovako vidno. Samo zbog jedne stvari, a to je ona zvezda. Evo malo ideje ako hoćete da ukrasite i da korišete dnevnu sobu, kako su oni to uradili. Idemo dalje. Znaš kako ljudi imaju normalno zelenu jelku? Misliš da je ovo dobro za Maju, a? Pa sva će da se ukoči ovo. Zbog vlogmasa moramo Maji da uzmemo ovaj mali krevetić da spava pored nas. Da bude i moj kamerman, i sestra, i sve. Ovako neke zvezde tražim, ali pitanje je da li uzeti ove ovako rupičaste ili onu tamo običnu. Onako sam imala prošle godine. Da li sam ja jedina koja se pita zašto su IKEA stolovi ovako niski? Kao da su pravljeni za neke patuljke, ja ne znam, evo stanem i bukvalno mi je do skoro kolena. I stolice male, dobro, ajde, zavisi kako koje, ali stolovi su u IKEA jako niski, jel da? Možda je sladak ovaj novogodišnji putak. Ajde, izvolite, dođite, poslužite se. Imamo fejke. Baš su lepo napravili. Imamo šišarke. Ima i jelkicu. I ovdje je kao kuhinja skroz u novogodišnjem fazonu. Ima ovo za kolačiće. Samo što je tu med. Ovakve sam pločice htjela da uzmem na Temu i mislim da su to te čak. Da, možda ću i uzeti, baš lepo izgledaju. Kako oni ovako znaju sa detaljima, mnogo mi se to sviđa. Dođe da mi misliš da su ove pločice one kao sa Temua? Ne.
A jesu pipni. A nisu, viš da je velika ploča. I ovo ti je velika, više ako ide do dole. I ovo ti je ovako ovdje god. Ja baš mislim da su te sa Temuom. Zato što su kao gumene. Pa ne znam, ima fuga ovdje između. Ali baš lijepo izgleda što je slatko, ali je više za devojčice. Koliko je dobro ogledalo, mnogo mi se sviđa. 14.000. Ovaj ugao ovdje uvek najviše volim. Kada nameste ovaj sto i sve. Evo je ovaj ugao ovdje gdje je Jelka. Baš su dobri ovi ukrasi. Sve nove ove neke postavke. Ili mi nismo dugo bili ovdje ili su oni svašta menjali? Baš mi je ono spavaća soba kako bih ja željela. Ovdje ako živiš sigurno si stalno dobro raspoložen od ovih boja. Ili te samo jako živciraju. Ti se sviđa ovo? Ode on. Pa ja volim boje, tako da on nije mi loš. Da. Zanimljivo je. Ovdje je neko spreman za novu godinu. Da li vi imate svoju novogodišnju haljinu? Ja još nemam. Što je dobro kupatilo, baš mi se sviđa. Mislim, ne volim ja kad ima ovo dve sudopere, to je ova boja. Evo kakvih ukrasa ima u Ikeji da se kupi. Ne sjećam se da ih ranijih godina bilo. Ali slatki su. Znači smo došli po ono što smo tražili. Sad ćemo da vidimo šta je. Baš je prljavo na terasi. Dobro je, pa se sad očisti. Osušilo se. Sada ćemo sve ove neke džidžabidže koje ne trebaju staviti tamo u ćošak i vidjet ćete kako ćemo sve to da zagradimo, da nam bude malo lepše, da ne gledamo ove metle silne. Po meni je dobro što. Pa već sam se pela. Već sam se video upela, nego ti nisi bio kod kuće. Da mi sad ga propadne. Nemoj ti stojiš na stolicu, Pučić. Ja sam lagan kao pera. Ima ovdje ova žičica. I sad ćemo da je nekako uvežemo. Čekaj. Prvo ću napraviti kao čvorić. I onda ću da probam da zakačim. Ma vidi. Jel na sredini pogledaj? Da, jeste. Treba mi oni jastučići. To ćemo sada da donesemo, sačekajte. Evo ga, evo je ćebence. Jedno. Evo ovde. Stoji tako tu. Ovo se strada. To sam ja upravo vidio. Kako dugo stoja? Kao, pa ništa nisam kupila. A ovo nisi primetio? Zato što ti si se žalio mašnica ne valja i ja sam morala to da promenim. Namestili smo zvezdu, sad samo treba da odredimo dužinu koliko nam treba da bude viska ili niska ili visoka. Ništa, onda slanjamo mašnicu. Jel?
Jel na sredini? Jeste. Polako privodim kraju. Ostalo mi je još ovih ukrasa od jelke koje nisam iskoristila. I ovo sam stavila ovdje, tako da mi je baš slatko da ovako pada. Tako da ću te ukrase ubaciti tu negdje i popuniti malo prostor. I baš će biti lepo i slatko u nekom tonu. Ja bih stavila ovdje. Kako izgleda? I dalje nema sve. Što da kažem. Sad ćemo još da dodamo i, to jest da upalimo sveće. Trebalo bi da se sad upali. I baš mi izgleda cozy, jedva čekam da se zavalim i jedva čekam zapravo da padne sneg i da bude onako sve bijelo. To bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se sviđa. Pišite mi u komentarima šta bih još mogla da radim ovako. Malo je hladno na polju, idem po jaknu, idem po čaj i to je to. Hvala vam. Pišite komentare kako vam se svidjelo sve ovo. Sve je kao na Koponiku, samo još da nam padne snijeg. Hvala što ste gledali ovaj video. Ne smijem da se derem jer je kasno, verovatno komšije spavaju okolo. Hvala vam što ste gledali video. Nadam se da vam se svidjelo. Komentarišite mi još šta želite da vam snimam, kakve još neke ideje za DIY stvari ili za ovako dekoracije generalno. I to je to. Vidimo se sutra. Ćao! Vruće je još. Baš mi je slatko.